Kakav return. Sada je Đoković zadovoljan i on je svestan šta je odigrao. Pogledajte ovo. Pravo pod noge Bolelija. Evo drugi set lopte. Game i prvi set za Novaka Đokovića. Pogledajte. Šteta za sve ove prilike koje je Novak imao. Sjajno. I evo ga. Čuli ste ponovo dobar 3-1. Đoković pravi break. Ponovo je podrška mladom Italijanu Simone Bolelli. Zaista odigrao većinu meča jako dobro. Evo iznuđenog poteza, krenuo je Simone Bolelli napred, nije on servis volej igrač i videli ste kako je odigrao taj volej sa dve neiznuđene greške, završen